od onih redovnih, sem istorijske radionice, nismo ništa propustili što smo zacrtali. Imali smo i dalje imamo problema što galerija nije otvorena, pa smo neke izložbe koje smo ranije pravili u zatvorenom, čekali lepše vremena, proleće i leto, pa smo ih napravili na otvoreno. Što se tiče projekta sa strane, tu smo isto završili, mi smo prošle godine dobili sredstva od Ministarstva kulture za dva projekta, oni su uspešno završeni. Dobili smo i sredstva iz IPA projekta, to je priča o Čilimu, i taj projekat uz, da kažem, malo poteškoća, zato što nam je prvi međunarodni projekat, možda se u nekim situacijama nismo baš i najbolje snašli, ali sve u svemu i uprkos da kažem i pandemiji završen je taj projekat, tako da mogu da budem zadovoljan. Što se tiče poseta, 2020. pored korone je bila rekordna po broju posetilaca, 2021. u prvoj polovini čak bila i bolja, znači pošlo je bolje, ali nakon otvaranja granica preko leta i jeseni, mi imamo za nekih skoro između 5 i 10% manje broj posetilaca, što nije ništa strašno s obzirom da nema organizovanih ekskurzija, nema ni posetilaca iz Bugarske koji su ranih godina bili pa možda i do trećinu od ukupnog broja posetilaca u našem muzeju. Mahom su to pojedinačne posete, pre svega iz Srbije, ali kažem ima iz regiona. Tako da po meni preko 90% aktivnosti, ono što smo planirali, smo i ostvarili uspešno bez nekih većih problema, sem ono što važi za sve, to je ta pandemija koja kako važi za sve, važi za nas, ali su tu izmenjeni recimo uslovi posete, uslovi funkcionisanja, ali ostalih problema nije bilo.